Sodom i Gomorra. Gospod se javi Avramu u ravnici Mamrijskoj kad seđaše na vratima pred šatorom svojim u podne. Podigavši oči svoje pogleda i gle, tri čoveka stajahu prema njemu i ugledavši ih, potrče im na susret ispred vrata šatora svojega i pokloni se do zemlje i reče: Gospode, ako sam našao milost pred tobom, nemoj proći sluge svojega. Da vam donese malo vode i operite noge, te se naslonite malo pod ovim drvetom. I izneću malo hleba, te potkrepite srce svoje, pa onda pođite kad idete pored sluge svojega. I rekoše: učini što si kazao. I Avram otrča u šator k Sari i reče: brže zamesi tri kopanje beloga brašna i ispeci pogače. Pa otrča ka govedima i uhvati tele mlado i dobro i dade ga momku da ga brže zgotovi. Pa onda iznese masla i mlijeka i tele koje beše zgotovio i postavi im. A sam stajaše pred njima pod drvetom dok jeđahu. I oni mu rekoše: gdje je Sara žena tvoja? A on reče: eno je pod šatorom. A jedan između njih reče: do godine u ovo doba opet ću doći k tebi, a Sara će, žena tvoja, imati sina. A Sara slušaše na vratima od šatora iza njega. A Avram i Sara bijahu stari i vremeniti, i u Sare beše prestalo što biva u žena. Zato se nasmeja Sara u sebi govoreći: pošto sam ostarela, sad li će mi doći radost, a i gospodar mi je star. Tada reče Gospod Avramu: što se smeje Sara govoreći, istina li je da ću roditi kada sam ostarela? Ima li što teško, Gospodu? Do godine u ovo doba opet ću doći k tebi, a Sara će imati sina. Sara udari u bah govoreći: nisam se smijala, jer se uplaši. Ali on reče: nije istina, nego si se smijala. Potom ustaše ljudi odande i pođoše put Sodoma i Avram pođe s njima da ih isprati. A Gospod reče: kako bih tajio od Avrama šta ću učiniti, kad će od Avrama postati veliki sila narod i u njemu će se blagosloviti svi narodi na zemlji? Ja znam da će zapovediti sinovima svojima i domu svojemu nakon sebe da se drže puteva gospodnjih i da čine što je pravo i dobro. I reče Gospod: vika je u Sodomu i Gomoru velika i greh je njihov grdan. Zato ću sići da vidim eda li sve čine kao što vika dođe predame, ako li nije tako da znam. I ljudi, okrenuši se, pođoše put Sodoma, ali Avram još stajaše pred Gospodom. I pristupiv, Avram reče: hoćeš li pogubiti i pravednoga s nepravednim? Može biti da ima 50 pravednika u gradu. Hoćeš li i njih pogubiti i nećeš oprostiti mestu za onih 50 pravednika što su u njemu? Nemoj to činiti, ni gubiti pravednoga sa nepravednim, da bude pravedniku kao i nepravedniku. Nemoj, eda li sudija cele zemlje neće suditi pravo? I reče Gospod: ako nađem u Sodomu 50 pravednika u gradu, oprostit ću celom mestu njih radi. A Avram odgovori i reče: gle, sad bih progovorio Gospodu, ako jesam prah i pepeo, može biti pravednika 50 manje 5.
Hoćeš li za ovih pet zatrati sav grad? Odgovori. Neću ako nađem 45. Vielleicht finden sich dort nur 40. I sada dalje govoriti i reče, može biti da će se naći 40. Reče, neću radi onih 40. Potom reče, nemoj se gneviti, gospode, što ću reći. Može biti da će se naći 30. I reče, neću ako nađem 30. I opet reče, gle sada bih progovorio gospodu, može biti da će se naći 20. Reče, neću ih pogubiti za onih 20. Mein Herz zürne nicht. Najposle reče, nemoj se gnjeviti, gospode, što ću još jednom progovoriti. Može biti da će se naći 10. Reče, neću ih pogubiti radi onih 10. I gospod otide, svršivši razgovor s Avramom, a Avram se vrati na svoje mesto. Die beiden Engel kamen am Abend nach Sodom. A uveče dođeše dva anđela u Sodom, a Lot seđaše na vratima sodomskim i kada ih ugleda, ustade te ih srete i pokloni se licem do zemlje i reče, hodite gospodu u kuću sluge svojega i prenoćite i operite noge svoje, pa sutra rano kad ustanete, pođite svojim putem. On navali na njih, te se uvratiše k njemu i uđoše u kuću njegovu. Er redete ihnen so lange zu, bis sie mitgingen und bei ihm einkehrten. Sie waren noch nicht schlafen gegangen, da umstellten die Einwohner das Schloss. I još ne behu legli, a građani Sodomljani slegoše se oko kuće, staro i mlado, sav narod sa svih krajeva. I vikahu Lota i govorahu mu, te su ljudi što dođoše sinoć tebi, izvedi ih k nama da ih poznamo. A Lot izide k njima pred vrata, zatvori vrata za sobom i reče im, nemojte, braćo, činiti zla. Evo imam dve kćeri koje još ne poznaše čoveka. Njih ću vam izvesti, pa činite s njima što vam je volja. Samo ne dirajte u one ljude, jer su zato ušli pod moj krov. A oni mu rekoše, hodi amo. A onda rekoše, ova je sam došao amo da živi kao došljak, pa još hoće da nam sudi. Sad ćemo tebi učiniti gore nego njima. Dann schlugen sie die Leute draußen vor dem Haus groß und klein. Tada ljudi što bijahu pred vratima kućnim u jedan put oslepeše od najmanjega do najvećega, te ne mogahu naći vrata. Wir wollen nämlich diesen Ort vernichten. Ona dva čoveka rekoše Lotu, gledaj da ideš odavde, jer hoćemo da zatremo mesto ovo, jer je vika njihova velika pred gospodom, pa nas posla gospod da ga zatremo. A kad zora zabelje, navališe anđeli na Lota govoreći, ustani, uzmi ženu svoju i dve kćeri svoje koje su tu, da ne pogineš u bezakonju grada toga. I kad ih izvedoše napolje, reče jedan, izbavi dušu svoju i ne obaziri se natrag i u celoj ovoj ravni da nisi stao, beži na ono brdo da ne pogineš.
Tada pusti Gospod na Sodom i na Gomor od Gospoda s neba dažd od sumpora i ognja. I zatr one gradove i svu onu ravan i sve ljude u gradovima i rod zemaljski. Auch alle Einwohner der Städte und alles, was auf den Feldern wuchs. Ali žena Lotova beše se obazvela idući za njim i posta slan kamen. Sutradan rano ustavši, Avram otide na mesto gde je stajao pred Gospodom i pogleda na Sodom i Gomor i svu okolinu po onoj ravni i ugleda, a to se dizaše dim od zemlje kao dim iz peći. Lot otide i stani se na onom brdu i življaše u pećini s dve kćeri svoje. A starija reče mlađoj, naš je otac star, a nema nikoga na zemlji da dođe k nama kao što je običaj po svoj zemlji. Hajde da damo ocu vina, neka se opije, pa da legnemo s njim, e da bismo sačuvale seme ocu svojemu. I dadoše ocu vina onu noć. I došavši starija, leže s ocem svojim i ne osjeti ni kada ono leže, ni kad ustade. A sutradan reče starija mlađoj, gle noćah spavah s ocem svojim,
da mu damo vina i doveče, pa idi ti i lezi s njim, e da bismo sačuvale seme ocu svojemu. Pa i to veče dadoše ocu vina i ustavši mlađa leže s njim i on ne osjeti nikad ona leže, nikad ustade. Beide Töchter Lots wurden von ihrem Vater schwanger. I obe kćeri Lotove zatrudnješe od oca svojega. I starija rodi sina i nadede mu ime Moav. Od njega su Moavci do današnjeg dana. Pa i mlađa rodi sina i nadede mu ime Ben Amije. Od njega su Amonci do današnjeg dana. Redete ihnen so lange zu, bis sie mitgingen und bei ihm einkehrten. Sie waren noch nicht schlafen gegangen, da umstellten die Einwohner das. I još ne behu legli, a građani Sodomljani slegoše se oko kuće, staro i mlado, sav narod sa svih krajeva. I vikahu Lota i govorahu mu, gde su ljudi što dođoše sinoć tebi, izvedi ih k nama da ih poznamo. A Lot izide k njima pred vrata, zatvori vrata za sobom i reče im, nemojte, braćo, činiti zla. Evo imam dve kćeri koje još ne poznaše čoveka. Njih ću vam izvesti, pa činite s njima što vam je volja. Samo ne dirajte u one ljude, jer su zato ušli pod moj krov. A oni mu rekoše, hodi amo. A onda rekoše, ova je sam došao amo da živi kao došljak, pa još hoće da nam sudi. Sad ćemo tebi učiniti gore nego njima. Dann schlugen sie die Leute draußen vor dem Haus groß und klein. Tada ljudi što bijahu pred vratima kućnim u jedanput oslepeše od najmanjega do najvećega, te ne mogahu naći vrata. Wir wollen nämlich diesen Ort vernichten. Ona dva čovjeka rekoše Lotu, gledaj da ideš odavde, jer hoćemo da zatremo mesto ovo, jer je vika njihova velika pred gospodom, pa nas posla gospod da ga zatremo. A kad zora zabelje, navališe anđeli na Lota govoreći, ustani, uzmi ženu svoju i dve kćeri svoje koje su tu, da ne pogineš u bezakonju grada toga. I kad ih izvedoše napolje, reče jedan, izbavi dušu svoju i ne obaziri se natrag i u celoj ovoj ravni da nisi stao, beži na ono brdo da ne pogineš. Tada pusti gospod na Sodom i na Gomor od gospoda s neba dažd od sumpora i ognja. I zatr one gradove i svu onu ravan i sve ljudi. I sada dalje govoriti i reče, može biti da će se naći 40. Reče, neću radi onih 40. Potom reče, nemoj se gnjeviti, gospode, što ću reći. Može biti da će se naći 30 i reče, neću ako nađem 30. I opet reče, gle sada bih progovorio gospodu, može biti da će se naći 20. Reče, neću ih pogubiti za onih 20. Najposle reče, nemoj se gnjeviti, gospode, što ću još jednom progovoriti. Može biti da će se naći 10.
reče, neću ih pogubiti radi onih 10. I Gospod otide, svršivši razgovor s Avramom, a Avram se vrati na svoje mesto. A uveč dođeše dva anđela u Sodom, a Lot seđaše na vratima sodomskim i kada ih ugleda, ustade te ih srete i pokloni se licem do zemlje i reče, hodite, Gospodu, u kuću sluge svojega i prenoćite i operite noge svoje, pa sutra rano kad ustanete, pođite svojim putem. On navali na njih, te se uvratiše k njemu i uđoše u kuću njegovu. Redete ihnen so lange zu, bis sie mitgingen und bei ihm einkehrten. Sie waren noch nicht schlafen gegangen, da umstellten die Einwohner das. I još ne behu legli, a građani Sodomljani slegoše se oko kuće, staro i mlado, sav narod sa svih krajeva. I vikahu Lota i govorahu mu, te su ljudi što dođoše sinoć tebi, izvedi ih k nama da ih poznamo. A Lot izide k njima pred vrata, zatvori vrat. Ali žena Lotova beše se obazrela idući za njim i posta slan kamen. Sutradan rano ustavši, Avram otide na mesto gde je stajao pred Gospodom i pogleda na Sodom i Gomor i svu okolinu po onoj ravni i ugleda, a to se dizaše dim od zemlje kao dim iz peći. Lot otide i stani se na onom brdu i življaše u pećini s dve kćeri svoje. A starija reče mlađoj, naš je otac star, a nema nikoga na zemlji da dođe k nama kao što je običaj po svoj zemlji. Ah, ah.
Lotsfrau zurückblickte, ali žena Lotova beše se obazvela idući za njim i posta slan kamen. Sutradan rano ustavši, Avram otide na mesto gde je stajao pred gospodom i pogleda na Sodom i Gomor i svu okolinu po onoj ravni i ugleda, a to se dizaše dim od zemlje kao dim iz peći. Lot otide i stani se na onom brdu i življaše u pećini s dve kćeri svoje. A starija reče mlađoj, naš je otac star, a nema nikoga na zemlji da dođe k nama kao što je običaj po svoj zemlji. Hajde da damo ocu vina, neka se opije, pa da legnemo s njim, e da bismo sačuvale seme ocu svojemu.